Aj, reci, neci, jebote da možda pričate, ali ne mora toliko da se dere. Naš ono, baš glasno. Stvarno poštojemo bar to kad je pola sedam da se svi naspavamo, razumeš me? Da. I Milici kažem, pošto je Milica tu bila na vratima, kažem, reci, neci da bude tiši, razumeš? I ona je to rekla. Ti pričaš sa Milicom? Ne, pričam, ali je bila tu pored sa Zvezdanom, da ja ne bi ustajala i prolazila pored Zvezdana, sam rekla Milici. Pričam ništa. I ona kaže, Ana ti je rekla, sad je Ana ti je rekla, i on se utiša neca i dođe do vrata. I sad ne znam da li sam ja nešto rekla, daj neco tiše, nemam pojma. I rekla sam mu da i vraćam se i on dostaje između vrata i meni kaže, da ti je neko drugi ovo rekao, kao ovaj, kao ne bi kao tako rekla, kao. Samo mene ne bi smela u tom fazonu da kažem tako nešto. To možeš da veruješ. Da je tebi neko drugi rekao? Da je neko drugi tako pričao. Ja ne bi rekla da se ućuti. Misla, aludirajući je na Zvezdana. Ali tako je to rekao pokvareno. Pritom, baš ružno da mi tako kaže. I ja ništa, samo mu kažem, rekao, ovo je jako ružno od tebe bilo. Pa jeste tako i kreću, ja uzem ćebe, obučem se i on krene nešto da mi priča. Kažem, s tobom sam završila, izađem i zalupim vrata i dođem kod tebe. Zato sam ti uzela cigaru, ali nisam, jer sam krenula, nisam htjela da se opet vraćam i tražim cigarete. To pred svima, da svi čuju u sobi. I u ovoj sobi i u ovoj. Bože, gospode. Pa kao, pa jeste, tako ti kao večito mene ućutkuješ. Ja kažem, za ovo što si rekao, ne mislim. Da, i kad sam izlazila kao, a sad ti ne valjam, kao, kad sam ti valjao nešto, tako nisam ni čula da. Niti ću da uopšte ulazim u polemiku oko toga. Ne zanima. Kao prigovara ti nešto? Da, da. Šta si mu rekla, samo da ćutiš, šta ne valja? Ništa mu, nikomu, Miljan se još i prodruji, čak jedan od usta iz kreveta i ovo je Ana mu Spasović rekla daj smiri se. Bukvalno sam rekla daj, molim te, nemoj se drati normalno. Kao pa da, kao mi imamo pravo, ne znam šta bi imate, ali ne moraš da urlat, ne moraš da se dereš na sav glas. Pošto je teatralno prilično priča. Nisam ja rekla, ugasi se, niti je bilo ko u sobi. Još je Spasovićka se iz kreveta drala, Miljan prourlao, razumeš? Ja sam onda ustala. Da, nisi jedina. Ne, nisam jedina i zamoljeno je, razumeš? Mislim, ima i osjećaj. Ali da je tako, onda mi ne kažeš tako. Ako si prijatelj, da. Pa, mislim, naravno. Ako si dobar i pa, ako si prijatelj ovde, ako si za iskreno. Drugarski prijatelj, da kažeš. Ako si iskren, da. Tako je. I to mi pred Zvezdanom to kaže. To Zvezdan sluša sve. Puno da ima Tora i Zvezdan i dobro Slađa, Maja, nebitno, bilo ljudi. Baš, baš ono ružno, ružno. Samo mi daje, znaš, temu da me sutra, boli mi uvo, ne kažu šta hoće, nego stvarno sam uz njega i tu sam. Nemoj da mi je prišao da priča sa mnom, zaista. Ne želim da razgovaram s tobom. Ne želim da razgovaram sa... Ne želim da razgovaram s tobom. Ne želim da razgovaram s tobom. Ne želim, ne neću. Ne neću. Ne neću. Ne neću da razgovaram. Da jeste, bezobrazno. Ti pričaj, ja ne slušam, neću, sve je okej. Ne slušat ćeš. Ne. Da. Slušaj da ti kažem, to ne... Slušaj sad ovako ti, Ana, ti se prema meni ponašaš odvratno. Ja se ne ponašam. Samo zato što sam ti rekao da nije lepo što se meni nadrkao za Ne, nisi to rekao, nisam se ja zbog toga naljutila. A ne, mislim da sam ja aludirao na Zvezdana. Naravno da si aludirao. Naravno da si aludirao. Nego sam aludirao na ljude koji su ovde. Naravno da si aludirao na Zvezdana. Naravno da si aludirao. Ali naravno da si aludirao. I vrlo si pokvareno to rekao. I hvala ti na tome. To je sve što ću da ti ja kažem i nemoj više nikada da mi upireš prstom i da mi kažeš slušat ćeš.
Ja to neću da čujem ni od koga više u svom životu. Ja neću da slušam da se meni neko izdrkava, okay, ti mi nisi od ni mene majke, nećeš čuti. Ja se nisam izdrkala, ja sam rekla da s tobom ne želim da više da pričam. To je moj stav. Okej, Neco. Zato što ja žvačim. Ne moraš da žvačiš ništa više za mene. Ja se od tebe nisam ogrešila. A ja se od tebe ogrešio? Ne, nisi. Ja nisam rekla da si se ogrešio. Jako je ovo bilo ružno, pokvareno. Pogotovo pred njim da bi tako mislio si razvezano. Ne, nisam. I nemoj da lažeš sada. Ne, nisam, ja ne lažem. Na sve ovo nemoj ja da lažeš. Ja sam mislio da kada okay pričaju Miljan, car, drugi ljudi, da vidi, ti njima ne čutiš. Ja nikome ne čutim, pogotovo ne za Miljanu. Za spavanje, da. Nikada Miljanu ne čutim. Jer uvijek kada čuješ ti uvijek kažeš Neco i Peco, tiša je spavam. Ite, okay. I ja sam okay, čutim. Neco, pravo si. I uvijek mene pravo kažeš, nikome drugom nisi rekli. Ili Valentina. Priču s tobom. Ti pričaj sada sa Banderom ili sa kim god hoćeš. Sa mnom pričaj ti nećeš. To mi veruj. Dobro, meni okay ne znači da pričam, ja samo kažem ja da... Ja samo ne želim ti da imam scene, niti da ne, se nerviram ovdje. Ne, to je glavni problem ovdje kod tebe. Ne, kod mene nema problema. Kod mene sve može ljudski i normalno. A pokvareno sa mnom ne ja moš. Ja pokvaren nisam. Vrlo si bio pokvaren. Ne, evo, uopšte ja ti nisam kažem, bio gledam te u oči, si ti shvatila, vrlo to si tako bio pokvaren. Ja da imam potrebu, ja sam znao na što si ti odmah pomislila, jer sam ja ishitreno reagovao u toj situaciji. To tvoje ishitreno je upravo pokazalo meni nešto. Šta je i pokazalo? I to je tačka i kraj kod mene. Šta je pokazalo? Pa ti slobodno kaži. Neću. Nemam potrebu da ti kažem. Dobro. I tvoje više ishitreno, i tvoje više ishitreno okay par puta kod mene pokazalo. Okej. Okay. Ako imaš ćemo pravo, tako. Slažem se. Imaš pravo. A to što se mene tiče, ja mislim da su da su pojedini ljudi u pojedinim situacijama, da Zorica ne misli da se ti jedna za tebe, Zorica ne mislim nikada, niti će da mislim bilo šta ružno tebi, koji su tvoji dragi ljudi, da, prema tebi više puta ispali odvratni, pa si ti njima prelazila preko okay nekih stvari. Okay. I a tako da se možda prešla i ti si meni, to je sve ljudski, to je sve prijateljski. Ali ja u ovoj situaciji je zna, ovo je ružno i ja znam da si to tako shvatila. Ja da nemam potrebu da se tebi sad opravdam, zato što znam kako si ti shvatila to. Ja ne želim da mi se pravdaš. Meni ne treba pravdanje. Neco, ti si dete, ja mogu majka da ti budem, nemaš potrebe da mi se pravdaš. Nama, evo ja ti kažem. Kako si ti napravila prku od običnog spavanja? Ja nisam nikako. Prvo da ti kažem, samo i sad ću da završim. Prvo se razdrala Spasojevićka, pa se razdrao Milan Vračović, pa sam tek ja ustala. I onda si ustala ti pritom da kažem. Pritom se nisam razdrala. Pritom se nisam razdrala. A sad si dao. Evo, gleda. Ti si dala. I smeja se. Okay. Ti si dala jer si tvojom reakcijom ovde. Ide kada kod si gospodina Slavnića, izvoli, sve je okej. Okay. Neka provocira. Nema problema. Sve je okej. Okay. Dobio je šta je hteo, nikakav problem. Stvar je bila u tome. Pa i on je gestom pokazano. Oni su ustali i sad su krenuli. Ovim gestom pokazano. Ne, nego si ti zašto je sobi tako sve drago. Naravno, zato što si mi pred njim. Oduvala te. Sad kao vidi. I sad tebi radi sujeta, ali ti Zvezdan rekao da sam te ja oduvala? Ne, ne radi meni sujeta zbog dobre toga, nego mi radi da dozvolim da se neko smeje, da neko ispada, da prvo ja ispadam. A ti nisi razmišljao da li ćeš da dozvoliš, da li će se meni neko da se smeje, nego se sad razmišljao da se debi neko smeje. Ne, ja, čak i izvini. Nego šta? A jel se ti razmišljala kako je meni kad ti ispred ljudi koji mene svi mrze, ti ustaješ da se ti meni nadrkavaš kao neko koji je meni najviše drago kući? Ja sam tebi nisam nadrkala, ja sam tebi samo tonom rekla da ne želim više da mi se obraćaš. To nije nadrkanost. Niti ne, sam vikala, ustala, niti sam te uvredila, što me niti sam te opsovala. Uvek rekla sam da mi se ne obraćaš. To je moje pravo. Kako to izgleda? Izvini, molim te. Zato što sam ti rekao, znači da ja sam tebi prvo rekao Neco, ovako. Ne, ja sam sine, tebi prvo veruj ovako mi, glupo je da pričam. Stvarno, ne, glupo je da se raspravljamo. Zašto si bezobrazna? Ok, evo, neka bude da ne, sam evo, ja bezobrazna. Neka bude da sam ja bezobrazna. Dobro, Neco, ja bi sa Zokom da ostanem sama i da pričam i to je to. Dobro, okej. Okay. Hvala ti. Moguće se zbog toga posvađaju. Hvala, Peco, ne želim da razgovaram više. Želim sa Zoricom sedim da pričam. Znači, zbog gluposti se posvađaju. Meni to nije ne, nego ona voli da istera pravdu za druge ljude, a za svoju ne, pravdu ne, ja volim da isteram pravdu za sebe. Koja pravda? Zašto nisi mogla da spavaš? To zapamti. Ne za tebe, nego za sebe. Dobro. A i tekako sam tu i za tebe. E pa, a dobro, volim ja da isteram pravdu za sebe, kažem, ali ne, sam uviše navrada za druge tereo pravdu. I treba. Jel' tako? I trebaš, dobro. No, ja ne I kažem je, ništa. I to mi je sad ništa, hvala no, da se ti meni ti si meni već prebacio tamo u sobi pred njim, a to ti je, pa si se nastavio. Za šta? Sad ti valjam sa nešto, ne valjam si. Kada je to bilo? Kad sam izlazila iz kuće. A sad ti ne valja, ne, valja. Ne, sam rekao, Ana, ili to je zbog toga, ne, ja sam teo kažem, Ana, sad smo se posvađali tamo ispred njih, jer ja stvarno ne ja razmišljam o tim ljudima. Ja se nisam posvađala.
To je velika razlika. Da, nego si me samo kao onako oduvala. Nisam, to ti je Zvezdan rekao da sam te oduvala. Tako je izgledalo. Okay. Meni je bilo u toj situaciji. Ja ti kažem, da baš ispred njega ti mene naduvaš. A on je to jedva čekao. Jel on mene zajebavao? Izvini, molim te. Jel on mene zajebavao? Ne, znaš kako je Zoka počela svađa? Sad ću ti kažem. Ona je... Ali nije uopšte... To je njena strana priča. Ona nije uopšte bila svađa, Neco. Ja te molim, nije bila svađa, ljudski, da me pustiš na mir. Ali ja ne volim, to je nepravda, eto, to je nepravda sad. Dobro, eto, tebi je nepravda. Dobro, ja nisam uvola, ja sam rekao da pitao što ste posvađali, ti si mi jako jedin, neću da pričam sa tebi. Naravno, imam pravo da kažem da nisam da razgovara sada trenutno, nisak im osim da sve im sa Zoricom. Šta sam ti ja uradio? A što si ti došao ovde uopšte? Zato da pitam, ili uzav lažem Aramića? Ajde, evo, pitaj ga. Da, ali ti si drska prema meni. A još što se drska prema meni? Ja drska, Zorica. Ja tebi nikad dana ništa... Dobro, pet puta ponavljao da neće pričati. Ja razumem, izlačiš iz mene nešto što joj želim da... Ja se ne svađam, ljudi, ja hoću da budem sama, imam pravo na to. Ali... Nije u redu. Ne, ali zbog toga, ali zbog toga da ti meni kažeš nećemo da pričamo i to. Da je neko drugi galamio, da si ti prećutala i da nisi nešto rekla i sad je neće zagalamio, ti si na njega zagalamio. A pričao sam se... Ja sam zagalamila. Da, pričao sam se ja svađao, a sad ću kažeš, pričao sam se ja svađao sa Divnom, ne svađao, nego vodio raspravu, zato što izgovara stvari koje nisu prijetne, a majka je i žena koja ima deo. Neco, ja se ne mešam uopšte u razgovore koje ti imaš, ne ti me to zanima. Ja tebe nisam izašla i rekla ti ništa ružno, nego sam ti se obratila kako sam ti se obratila. Pre toga ti se ist Pastojevićka... A mene izrevoltiralo što si ti ustala od svih koji se bune... I kako sam rekla. I kako sam rekla. Da jako je bitno. Stvari što si ti došla. Jako je bitno kako sam rekla. I svaki put kad nešto loše, ti dođeš kod mene. Ti prva dođeš mene da skreneš pažnju. A kod koga ću da dođem? Kod Zvezdana Slavnića da mu kažem da ti kaže da te učuti? Ne. Naravno da ću da dođem kod tebe kad si ti najglasniji, a ja sa tobom razgovaram u ovoj kući od vas petoro. Ba sam ja bio najglasniji. Najglasniji si bio. Oni su bili svi glasni. Najglasniji si bio, veruj mi. Ja ti kažem da si bio najglasniji i ne lažem te. Dobro. Ja zaista, i onda sam smatrala, ja ne čujem sebe. Pošto je Miljan već krenuo da ustaje iz kreveta. Bolje neki ustao ja. On nego da si ustala ti. Okej, baš. Zašto mene Miljan on neće sve da povredi, okay. A tvoja hoće. Kad ti ustaneš a mene tako... neće da povredi tvoje. Ali ja nisam rekao to, ti si to, pa ja sam odmah shvatio kako si ti to, kako si ti to, ja uopšte. Neco, ja nisam, da nemoj, molim, daj samo da prekinemo raspravu. Dobro. Eto, hvala ti. Izvini, ja sam tvaran i to je to. Okej, okay, izvini. To je to, završili smo. Estonija zavet su imena. Pa naravno, kad samo čeka da... Kao kako si Zoka. To, ja sam ti rekao kao, znaš ono. Pa zato što ti ja pričam, ja ispadam da provociram, uopšte ne provociram. Ja sam bila isprovocirana da kažem ono što je, kako Zvezdan Slavnić je, veruj mi, inače ne bi rekla to nikada. Jer je on i tekako bezobrazno isprovocirao. To znam, nego sad... I juče, sinoć za stolom je on provocirao i pričao, ja bi se smijem, njih dvoje se krste, ovo ono, i onda sam ja odreagovala. A neću mu sad dati, pa boli me dupe, nek visi na prozoru. Svi oni, zajedno. Ma nek visi. To je normalno, sad ono. Eto šta je... To ti je čovek želi, bre, mene u ćošku, bre, slomljenu i kako me je držao godinama da ne lajem više ništa, bre, da ne pričam. Pa neće moći, svašta. Njegova bol je, moja bol je, bre, njegova pobeda, ali tebi to jasno. Kraj, tačka, bre, svega, bre. Kad sam srećena, bre, to ne valja, bre, njemu. I kad si normalna i kad normalno funkcioniš. Naravno. Vidim ja to sve. Deset koraka, 20 napred, bo znam, bre.